Dobar dan. Danas ćemo raditi nešto malo drugačije, nešto što je karakteristično baš za objektno orijentisano programiranje. To su klase i objekti. I danas ćemo započeti sa pričom o tome. Kreiramo novi projekat i nazvat ćemo ga recimo klase. Finish. Formirali smo ga. Zatim ga otvorimo. U njemu kreiramo. Možemo direktno da kreiramo klasu. Ime paketa će nam biti isto klasa. A sada ime, da vidimo šta ćemo da stavimo za ime. Neka ovo bude glavna funkcija, odnosno funkcija main, i stavit ćemo da bude public static void. I formirali smo je. Međutim, to je klasa sa kojom smo se već susreli. Ali sada ćemo da pokušamo da napravimo drugu klasu, što će zapravo biti i današnja tema. Opet uđemo u naš paket, idemo na New i opet pravimo klasu. Ova klasa neće biti public static void main. Za klasu nam je bitno da je ona neka celina. Znači klasa može da bude čovek, klasa može da bude automobil, klasa može da bude neki imenik ili nešto drugo što u sebi sadrži neke podatke, metode i tako dalje. Recimo što je karakteristično za čoveka. Čovek ima svoje ime, prezime i osnovne funkcije koje može da radi. Znači može da spava, jede, leži ili radi neke druge njemu karakteristične funkcije. Recimo, šta bi klasa televizor imala? Klasa televizor imala bi određen broj kanala sa njihovim imenima. Zatim, televizor bi mogao, naravno uz našu pomoć, da promeni kanal. Znači promjena na kanal više, kanal niže ili na određen kanal čiji broj upišemo i može da menja, na primjer, jačinu. Odnosno može da se uključi i može da se isključi. To sve spada u atribute i metode jedne klase. Evo mi ćemo da krenemo sa nekom klasom, recimo čovek. I napišemo finish. Sada, šta ćemo da radimo, šta nam je potrebno za ovu klasu? Potreban nam je jedan string, ime. Potreban nam je drugi string, prezime. I recimo integer, godine. I ovime smo mi napravili jednu klasu koja u sebi ima ime, prezime i godine. Ova klasa nema metode, sada možemo da je sačuvamo. Pređemo na našu glavnu funkciju. Svaka klasa ima svoje objekte. Šta su objekti? Objekti su primjerci klase. Znači ako mi imamo klasu čovek, nama će neki određeni pojedinac predstavljati njen objekat. I sad da vidimo šta možemo da kažemo za tog objekta. Taj objekat ima svoje ime, prezime i broj godina kako smo naveli u našoj klasi čovek. Sada odradit ćemo na jedan jednostavan način, ali taj način je prevaziđen, ne koristi se on, ali nema veze. Za početak da ga vidite. Znači, pišemo čovek zato što nam je to ime naše klase. Zatim napišemo recimo č1 da znamo da je to neki naš čovek. I sada moramo da napišemo new, operator new i napišemo čovek. To nam je bitno radi kreiranja objekta date klase. Sada unosimo podatke za tog našeg čoveka. Znači, taj naš čovek ima ime. Kada kliknemo kada stavimo ime objekta koje smo naveli, znači C1, stavimo tačku i izaći će šta možemo s njim da uradimo. Znači, možemo da napišemo ime, prezime, godine ili neke metode, ali to ćemo kasnije vidjeti. Znači, za sada nam treba ime. I za ime napisat ćemo recimo Maja. Sada ćemo da mu stavimo prezime tom objektu. Recimo Majić. I stavit ćemo broj godina.
recimo neka broj godina bude 20. Šta možemo da uradimo? Možemo da ispišemo sve to. Sad, kako ćemo da ispisujemo? Možemo da ispišemo C1 ime i izaći će njegovo ime, odnosno ime našeg objekta. I piše Maja. Da ne bismo sad ispisivali jedno ispod drugog sistema od println C1 ime, C1 prezime, C1 broj godina, možemo to lepše da zapišemo. Evo, obrisat ćemo ovdje i napišemo ovako C1 ime, onda stavimo jedan razmak, pa onda stavimo opet plus, napišemo C1 prezime, pa opet stavimo plus i napišemo ima odvojeno C.1 godine i napišemo plus godina. I stavimo tačku. Kada ovo pokrenemo, da vidimo šta ćemo da dobijemo. Ok, Maja Majić ima 20 godina. Znači, time smo završili neki osnovni objekat date klase. To je osnovni način na koji možemo ovo da odradimo. Sad, postoji drugi način i on nam je bitan da ga zapamtite, zato što se tako formiraju klase. Najjednostavniji način da idete ovako, source, i napišete da nam treba konstruktor. Treba nam konstruktor koji će u sebi sadržati ime, prezime i godine. I napišemo OK. Evo ga, dobili smo konstruktor. Public čovjek, string ime, string prezime, int godine. Ovo ću naknadno da vam objasnim, ovo nam trenutno ne treba. Iz razloga što nemamo neku nadklasu i tako dalje. Znači imamo this ime je ime, prezime, prezime, godine, godine. Zašto se piše ovo this? Zbog toga što imamo isto ime ovdje i ime ovdje. Da smo ovdje recimo napisali nešto drugo, ne bismo ovdje morali da pišemo this, nego bismo samo napisali ime jednako, pa sad nešto što ovdje napišemo. Name, recimo napišemo na engleskom ili nešto slično. Znači za sada ovo zapamtite. I ovo se zove konstruktor i on nam pravi objekat date klase. Kako ćemo njega da pokrenemo? Znači ovo ćemo sada da sačuvamo. Vraćamo se na glavnu funkciju i više se ovo ovako ne piše. Ovo ćemo da obrišemo. Sada ćemo ovdje da upišemo podatke koji nam trebaju. Pogledamo ovdje kako ovo izgleda. Znači treba nam jedan string za ime, jedan string za prezime i broj godine. Znači, pišemo stringove pod znacima navoda. Maja, Majić, 20. I ovime smo napravili jedan objekat klase čovjek. Sada, da vidimo kada ovo pokrenemo šta će da se desi. Ok. Pokrenuli smo i piše Maja Majić ima 20 godina. Iz razloga što se ovako ovako smo mogli da zapišemo. Znači možemo da pristupamo svakom pojedinačnom atributu naše klase preko tačke. Znači napišemo C1 tačka i recimo stavimo ime ili nešto drugo što nam je već dato. Sada postoji još jedna stvar koja je ugrađena u ovom našem Eclipse okruženju. Šta je to? I opet idemo na source i imamo toString. Da ne bismo sami pisali metod toString, možemo na ovaj način da ga ispišemo, odnosno Eclipse će nam sam ispisati. I napišemo OK, da vidimo šta smo dobili. Dobili smo string toString i Eclipse nam sam ispisuje na ovaj način. Sad, ovaj način uglavnom se nama neće sviđati i naravno možemo da ga menjamo. Ovdje možemo da pišemo kako god želimo, a malo kasnije ćemo da promenimo. Evo čisto sada da vidimo kako bi to izgledalo. Možemo da napišemo ovako c1 tačka i napišemo toString. I kada pokrenemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. OK. I dobili smo zapravo ono što nam je tamo Eclipse sam ispisao. Klasa nam je čovjek, ime
tom objektu je Maja, prezime Majić i godine 20. Međutim, naravno, ovaj oblik nama nije baš prikladan, ne sviđa nam se, tako da ne moramo ovako da pišemo, nego u return možemo sve ovo da obrišemo i da ispišemo na način koji nama odgovara. Stavimo ime plus, onda opet nam treba razmak, da ne bi pisalo spojeno prezime i ime. Onda opet stavimo plus, odvojimo ponovo i napišemo ime plus godine i napišemo plus godina. I to bi bilo to. Da vidimo kada ovo pokrenemo šta ćemo da dobijemo. Znači pređemo na našu glavnu funkciju ili ti kako se još naziva test funkcije i napišemo OK. I piše Maja Majić ima 20 godina. Promenili smo našu funkciju toString, odnosno naš metod toString, više ne piše na onaj način, već sada piše na ovaj način, baš kao što smo ovdje ispisali. Znači, to bi bila neka osnovna priča koja se tiče klasa i njihovih objekata. To bi bilo sve za danas i hvala vam na pažnji.